Da, reč svima. Kao što reče Aleksa, neizvesna utakmica u završnici koju smo imali nekoliko puta šansu da preokrenemo i da pobedimo. Mislim da je bilo nezasluženo da smo pobedili, ali naravno čestitke Crvenoj zvezdi na pobedi. Neke stvari koje sam pričao ranije ne bih da ponavljam. Evidentne su ponovo bile. U situaciji kad smo ostali bez visokih igrača, probali smo da reagujemo na treningu i da igramo malo na drugačiji način i veoma sam ponosan na to kako smo uspjeli sa preko dva treninga. Mnogo puta je to izgledalo veoma dobro i zaista mogu čestiti mojim igračima na svemu što su radili večeras. Sreda, nova priča, nova utakmica, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Ja sam već pričao na što se je ličilo i kako je izgledalo finale Eba Lige. Nemam ništa da dodam. Rekao sam da je to svima koji malo se razumiju u košarku apsolutno jasno. Što se tiče Kevina Pantera, ja nemam pojma da se oni pozdravljaju, stvarno nemam pojma. I ne mogu da govorim u ime njegovo, ako ste vi to videli, ja to nisam video. Ne obraćam pažnju, stvarno ja mislim da igrači uvek pred utakmicu se valjda pozdrave i posle utakmice. Ako ste vi to videli, verujem, nemam nijedan razlog da vam ne verujem, ali ja to stvarno nisam video. Nije prvi put ovo? Ne znam, stvarno ne znam. Zatekli ste me i nemam pojma tome ništa. Hvala. Molim. Smajlegić je igrao, rekao je Aleksa da je imao problem sa povredom i praktično ne trenira i dođe na utakmicu i ako može odigra 3 minuta ili 5, koliko odigra već danas, odigre. Ali eto, vežbali smo, jeste. Ali samo izvinjavam se da se vratim da kažem. Inače, što se tiče Kevina Partera, to odavno nije viđeno u evropskoj košarci da jedan igrač doživljava takvu torturu na terenu. Torturu doživljava. Ovo protiv njega se ne igra košarka, protiv se igra sve, svaki drugi sport, samo se igra košarka. Ja to mogu i da napravim klipove, mogu da vam pokažem, znači to je strašno. Koliko batina dobija, koliko ga prebijaju. Kad smo već kod Kevina Pantera. Izvinjavam se, izvinite, recite. Pa, ja sam vam rekao da smo imali mi dva dana. Da li mislite će ja da izvedem neku petorku na teren što nisam radio na treningu? I vi mislite da je to stvarno moguće na ovom nivou? Čovjek se odluči kao sedi na klupi, sad ćemo izvedemo ovih pet i ajde udrite, radite što ćete. Pa malo smo zbiljni valjda, malo pripremamo. Ja kad sam rekao, ponosan sam na to kako smo radili za dva dana, smo spremili i radili smo upravo to o čemu vi pričate. Počeli smo drugom polovremenu, što smo počeli drugom polovremenu? Čiji je bio prvi posjed? Jer možda nismo dali lak koš. Uzmite da pogledajte, ja imam to naravno, a onda naravno posle dolazi to ono što naravno protivnički tim želi da uradi, a to je da kazni dole. Kaznili su nas dva puta, onda probaš da se adaptiraš, ali kaznili su i nekih drugih razloga, što smo imali pripremljeno i to. Ali to je košarka, to je utakmica da igrači treba da imaju koncentraciju i sve je u koncentraciji, ceo život je u koncentraciji. Tako da, to je to. Nemojte, molim da se obašnja, zabolit će vas glava. Nemojte, molim vas, pošto nemojte da se pravimo naivni i da ne znamo o čemu se radi. Uzmite tabelu Evrolige zadnje dve godine i pogledajte, malo i sve će vam biti jasno. Kako su se vršile dve zadnje sezone, gdje smo mi i Zvezda igrali. Pa onda uporedite malo. Ima li još pitanja? Prosto jednostavno, da vi znate o čemu pričam. Siguran sam da vi specijalno znate. Kao što i svi znaju, samo što šta radimo, tako je kako je. Nema više pitanja. U svakom slučaju, hvala pitanju, veoma interesantno. Hvala i vama na odgovoru.